Koliko je roditeljima zaista potrebno novca da opreme dete pred polazak u školu, obzirom da se 1. septembar bliži, a sa njim i nova školska godina. Većina njih nabavila je udžbenike, a ovih dana kupuju se rančevi, pernice, sveske i sve što je neophodno za školu. Bez 20.000 ne verujem da može da prođe. A mislim da treba poprilično. Ali kad sagledaš, ja i ne želim to mnogo. Oni se svi šparaju, idu na more i kad dođu sa mora kukaju. Ako nemoš, onda nemoj nići. 50.000 dinara, minimal. To je sa patikama, opremom, sve. Poprilično, mislim da je to sigurno čak i nekih, pa verovatno čitava plata nekde, 70-80.000, pošto su knjige, odnosno udžbenici, veoma skupe, a boga mi ni pribor nije baš jeftin. Plus, naravno, odeće i sve ostalo što ide uz to. Ja sam 3. godina. Kako tebe tvoji roditelji spremaju za 3. godinu? Pa mene spremaju, znate šta ja radim, sad radim, pa posle, ja kad je leto, onda radim. Kad prođe letni raspust, onda kupujem sam sebi i tako. Moj brat ima dete, a mislim da je to dosta para, mnogo više nego recimo pre 7-8 godina. Recimo da mu sigurno treba jedno 15-20.000 da ga opskrbi sa svim materijalom za školu. Uveliko je krenula pomama u marketima i knjižarama za nabavku školskog pribora, a mi smo posjetili jednu knjižaru i proverili koliko koštaju torbe, sveske, pernice i sve što je potrebno za 1. septembar. Nešto najosnovnije i najskromnije, recimo oko 3-4 hiljade, pa na više. Najčešće su to sveske i to je najveća količina, onda olovke, gumice, rezače, kompletno sve. Rančeve imamo izuzetno kvalitetne, kreću se od 3 hiljade za starije đake, pa na više za decu koje kreću u prvi razred sa anatomskim ojačanjem, cene su od 5 hiljada pa na više. Kvalitetnije sveske od 70 dinara, to je naša proizvodnja, izuzetno kvalitetan papir, korice, odlično urađene, papir se ne cepa, znači od 70 dinara mala i od 140 dinara velika. Imamo i povoljnije sveske, ali sa manje listova, pa je to za neko više šaranje, vežbanje, nije za školu. Olovke imate od 10 dinara pa na više. Bojice od 90 dinara, flomasteri od 120, opet pa na više. Znači do 400 i neki dinar, zavisi od proizvođača. Pernice pune sa kvalitetnim priborom su od 1000 dinara pa do 2100, čini mi se da idu. Ono što je bitno napomenuti jeste da roditelji svoje dete pred polazak treba opremiti samo osnovnim stvarima koje će mu služiti, jer đaci brzo troše školski pribor, tako da će poseta knjižarama biti česta tokom čitave školske godine.